Nemo što da se komentariše, ja ne znam zbog kojih izjava bi oni to mogli da budu zabrinuti. Kao što znate, sa mnom niko još nije polemisao o istinitosti onoga što sam ja govorio i što govorim. Ja nikada nisam rekao ni jednu jedinu laž i nikada, naravno, posebno vodeći računa da ne ugrozim naše međusobne odnose, nisam pokušavao da izazovem polemiku. Uvek sam odgovarao i tako ću i nadalje činiti. Ja ne vidim da sam bilo šta rekao što nije istinito, a onaj koji ima problem sa istinom nema problem sa mnom, ima problem sa samim sobom.